Mislim smo imali kao gosta najmlađeg četvoronošca iz Zoološkog vrta jedno malo jare, a ovog puta imamo tri mudrice prave. Vuče, koliko su stare i odakle su ove sove koje ste doneli večeras u studiju? Stare su nekoliko nedelja. Naš jedan sugrađanin našao ih je negde kod čente pecajući ribu. One su ostale bez roditelja, nekako su ispale iz gnezda. On se sažalio i doneo ih kod nas. Mi ih već nedelju dana negujemo, hranimo, one su polupitome, bit će pitome naravno, i eto, doveli smo da ih predstavimo beogradskoj publici. Ja moram odmah i da pomenem onaj naš telefon koji smo malo pre rekli, 327239, razlog je zato što će i dalje biti poklona. Međutim, moram nešto da vam kažem samo. Jagnje koje smo poklonili prošli put, odnosno jare, koje je dobilo od dece naziv i oca, gledat ćemo u nekoj od sledećih emisija, vidjet ćemo prilog o tome kako jare sada živi. Jare inače dobilo svoju sestricu, pošto je muško, inače dobilo sestricu kao od obične koze jare, inače se odlično slažu, jedino je jedan problem, mnogo živahniji nego domaće koze. Pa jeste, živahnije, to je naučio naravno kod nas, učio se toj živahnosti. Šalim se, to je alpska koza, ne znam kako mu je to sestrica, verovatno će to prerasti u nešto drugo. A mi ćemo i u buduće, u sljedećoj emisiji, još jedno jare pokloniti našim gledalcima. Međutim, danas vidim poklon i nenajavljeno. Ja bi imao jednu besplatnu godišnju propusnicu da poklonim nekom od dečaka ko se prvi bude javio. Znači, dečak ili devojčica, ko se bude prvi javio na 327239, to je naš telefon, dobit će jednu besplatnu ulaznicu za celu godinu za Zoološki vrt. Jeste, a u drugim emisijama, u sljedećim emisijama imat ćemo neke poklone druge vrste. Uglavnom ćemo držati taj tonus, svaki put ćemo pokloniti nešto. Biće to vredni ili manje vredni poklon ili će biti pokloni. Još jedna od ovako kraćih vesti koje bi mogle budu iz Zoološkog vrta, dokle se stiglo sa radovima za nov objekat za žiraf? On se ovih dana privodi kraju i napravit ćemo također svečano otvaranje, to je jedan izuzetno lep objekat, mislim da je pravo umetničko delo. Nadam se da ćemo i to zabeležiti i krećemo u nove pobede, pravimo novi objekat, objekat za smještaj slonova. Pa u svakom slučaju to ćemo sigurno zabeležiti, a za sada ostaje, kao što sam rekao, 327239 naš telefon, pa izvolite, javite se, dečko ili devojčica, sve jedno, i dobit će naravno ovu besplatnu godišnju ulaznicu za Zoološki vrt.